A sada pored Branka i jedna Branka. Branka Pantelić, moja gošća, dobro jutro. Dobro jutro, Branko, dobro jutro svim vašim gledalcima. Posle ostave tajni, posle priče, posle jednog lepog sna, grešni bez greha. Bravo, čestitamo na novom romanu. Koliko ste ga pisali? Pa, dosta dugo, ali iskreno meni je to proletelo, zato što sam zaista uživala pišući, eto i sam naslov govori, nije ni čudo što sam uživala pišući takav roman. Sjetila sam se malo, prvo sam čekala ovdje da uđem u studio, kada sam bila predno dve godine, kad sam promovisala priču o Basijani, pri izlasku ti si rekao, a kad će treći roman, tad nije bio prosto u nekoj najavi, nisam ni razmišljala o tome kad će i šta, ali si rekao, u svakom slučaju, prvi put hoću da budeš ovdje kod mene u studiju da ga promoviš. I evo, stvarno se dešava prva promocija i priča o romanu, prosto si bio vidovit i eto, došla sam sada priča malo o grešnjom bez greha. Niste jedini slučaj. Jel' tako? Niste jedini, da, da. Slobodno mi se obratite. Sve je besplatno i sve je stvar dogovora. Da najavimo nešto ćemo malo kasnije u romanu, nego mi je jako bitno da će i gledalci moći da dođu u Novu Pazovu u petak 24. u 19. Galerija Kulturno-poslovnog centra i lepa promocija u Novoj Pazovi. Jeste sad u petak u 19 časova, znači u tom jednom lepom prostoru galerije su u organizaciji, znači dve biblioteke, staropazovačke, novopazovačke, kulturnog centra i tako dalje, organizuju promociju moje knjige i meni je izuzetno drago i to će biti prosto i najava za sajam, pošto knjiga će biti promovisana na sajmu. Ali obzirom drago mi je da je prosto u mom mestu i ta neka prva promocija, da su se okupili jako meni dragi ljudi i rekli su mi da me prosto očekuju neka iznenađenja i nešto novo na toj promociji, nešto neobično što je tako da će biti iznenađenje i za mene. Ja pozivam i moje sugrađane i sve one koji vole knjigu, umetnost, da se pojave, da dođu, mada najavljuju neko ružno vreme, kažu u petak, nemojte vas to omete da ne dođete, da se malo družimo, ulaz je slobodan, tako da eto, bit ćete jedno lepo večer i najava, kažem, za sajam knjiga u Beogradu. Naravno, bit će i naša ekipa, sve ćemo to lepo zabeležiti. Posle jednog, rekao bih, istorijskog romana, pa posle jednog sna, šta nas sad očekuje? Prvo sam imala san, pa onda bio istorijski i tako dalje, sad... Ali veza za sva tri moja za sada romana jeste ljubav. Znači, bez obzira da li pišem o istorijskim temama, da li pričam neku ličnu, intimnu priču, da li ovako nešto malo drugačije, uvek je ljubav. I mislim da je to onako meni osnovni motiv sad iz koga ugla se gleda i kako se piše. Tako da mislim da će vas sad zaintrigirati ova priča, zato što je puna ljubavi, puna je i strasti i bazira se na jednom, da kažem, uslovno rečeno, motiv je bio zaista istinita jedna priča, ali jedna kratka istinita priča koju sam ja čula i koju sam ja posle uobličila. Ja pretpostavljam da ni glavni akteri se neće prepoznati u njoj, ali dešava se u Parizu, u Francuskoj, tako da je to. Oni su grešni bez tog umetnosti, greha. Pa svi smo mi pomalo i grešni, svi smo malo i bez greha, ali ne bi bilo interesantno da toga nema, ali tako? Kakve su kritike? Jeste čuli nešto? Pa odlične. Da je neko već je pročitao knjigu, jesu, ćemo vam javiti naknadno. Pa ja lično imam neki primjedbi na neke druge više tehničke stvari oko svega, ali ne bih sada o tome. Dobro. Ali što se samog romana tiče, uglavnom su pozitivne i čak bolje nego što sam očekivala od nekih mojih prijatelja koji su vrlo kritični. Tako da, eto, ja mislim da ćete i vi biti zadovoljni čitaoci. Izdavač? Izdavač je Nova Poetika i Argus Books Magazines. Može da se nađe u nekim knjižarama. Mali je tiraž. Sve tih tiraži su u principu kao pilot programi. Ali može da se nađe u knjižarama Derete, nekim knjižarama Lagune i Dobre knjige i tako ima po Beogradu. Uglavnom, ovdje kod nas nije bilo ni prve, ni druge, evo, ni treće, ni u jednoj knjižari. Eto, to je jedino što mi je žao, ali zato mogu do nje da dođu čitaoci na mojim promocijama ili u biblioteci. Zgodna je, ovako mala, za poneti. Jeste, to mi se dopalo kada sam baš razgovarala. Neobično, nisam još do sada vidio ovako.
Jeste, jeste zgodno za onako za ženske torbe i ovaj. Pa i za muške, da, zašto ne? Mislim, i za džep, dobro, tako reći, može i u džep. Jeste, to su nekad vjerojatno ti bili neki formati interesantni. Vidim da su sad ponovo i ovaj, meni se dopalo kada smo pravili taj neki izbor šta i kako. I zaista mi se sviđa i obično tako i reaguju. Ljudi kažu da im se dopada taj sad novi format. Imamo jedan i podnaslov. Jeste, zato što je to bio radni naslov. Ja sam taj roman pisala, zvao se Zalutali pramen i shvatit će čitaoci zbog čega se zvao Zalutali pramen kad pročita i zadržala sam to i u naslovu, odnosno u podnaslovu. Nisam htjela da se rešim zato što sam prosto emotivno bila vezana za to Zalutali pramen. Bićete prisutni na sajmu? Da, bit ću. Sad samo to ne znam tačno koji dan, ali ja planiram neka dva dana da ću da budem ili dva popodneva ili kako, to još nismo utanačili sa izdavačem, nisam se sve to dogovorila, ali bit ću tamo i obzirom da sam aktivna na društvenim mrežama, na vreme ću obavestiti ove moje prijatelje. Da, mogu da posjetite vašu Facebook stranicu, da vas nešto pitaju, savjet, yes. Eventualno može gdje da kupe knjigu, a kako da nabave knjigu. Pa ima, može da se i online naruči i može da se nađe u tim knjižarama koje sam pomenula po Beogradu. I ovaj, a možemo i da direktno komuniciram, ja dosta komuniciram sa ljudima koji su čitali, a koji nisu čitali moje knjige, razmenjujemo. Tako vrlo smo u ovoj dobroj interakciji. Kako stižete? Dva posla, pisanje? Pa kažemo, meni je to zadovoljstvo. Stvarno, i rekla sam onog momenta kada mi ne bude to zadovoljstvo, kad bude više neka muka i neki biznis ili tako nešto, to neću raditi. Zato što mislim da je to neophodno zadržati kod sebe tu neku inspiraciju. Prosto čovjek sebe negde iskaže i sa te neke druge strane i da uživa u tome što radi. Jer kako da se bavite umetnošću bilo kojom? Ako to ne volite. Ako to ne volite, u tome ne uživate. Tema emisije kako pobediti grip, kako ga vi pobeđujete? Ignorišem ga. Da, moguće. Ja sve ignorišem. Da uradimo tako. Sviđa. Može. Može i to. Jel pijete C vitamin ili možda jeste probali nekad beli luk? Ja volim, naročito sad vreme paprika i belog luka. Da, ljuta paprika. Eto, to bi se nismo sredili, ona je jako dobra. Da, jeste, odlično, da. I beli luk može onako se stavi protiv uroka. To ću ja sad na ovome sajmu da okačem. Pa dobro, ne bi trebalo dolaze vaši prijatelji, ne vjerujem da će biti onih drugih. Znaka, hvala lepo što ste bili gosti programa. Još jednom pozivamo gledalce u petak 24. Centar Nove Pazove, 19:00, Galerija kulturno-poslovnog centra. Vidimo se i na Beogradskom sajmu. Naravno, sve najbolje, prijatno. Prijatno.